iPhone 5 je prvi Apple telefon izbačen posle smrti Steve'a Jobsa i kao takav je prvi telefon koji se ne pridržava originalne Steve'ove ideje da je 3,5 inča idealna dijagonala ekrana mobilnog telefona. Da kompanija Apple nije pogrešila odlučivši se na ovaj korak pokazuju činjenice da je ovaj dizajn postao jako popularan, a zbog toga se održao i sve do danas. iPhone SE iz 2016. i iz 2017. godine koriste identičan ovaj dizajn. Ovaj uređaj izašao 2012. godine, pa je poslednja verzija iOS sistema za njega 10.3.3, ali je ona po mnogima jedna od najboljih verzija sistema, a i ovaj telefon na njoj radi jako dobro. Sa ovim telefonom nećete imati nikakvih problema oko vaših svakodnevnih taskova, moći ćete raditi čak i više od toga. Osim što ovaj telefon ima isti izgled kao iPhone SE koji je relativno nov model, prilikom korišćenja ovih telefona jedina razlika je to što u ovom telefonu nije prisutan senzor za otisak prsta. U svakodnevnom radu nećete primetiti neku veliku razliku. Ovaj telefon je ipak nekada bio flagship, tako da čak i ako rezolucija njegovog ekrana od 4 inča nije punih 720p, prikaz slike izgleda fenomenalno, čak i ako ovaj konkretan model koji držim u ruci ima blag žućkasti premaz. Ništa drugačija priča nije ni kada su u pitanju multimedijalni sadržaj, jednostavno sve radi bez ikakvih problema i izgleda jako lepo. Ono što je još zanimljivo za ovaj flagship od pre 5 i malo više godina je to što ga u zavisnosti od stanja možete pronaći za između 80 i 120 evra. Model u ovakvom stanju, kao što vidite na ovom video snimku, nećete platiti preko 80. Na red su došle i kamera. Radi se o zadnjoj kameri od 8 megapiksela i o prednjoj kameri od 1.2 megapiksela koja je prisutna čak i u današnjem iPhone SE modelu. Kamere nisu ništa specijalno za današnje vreme, iako su bile odlične za 2012. godinu, ali za nekog korisnika koji nije preterano zahtevan poput moje majke, one su fenomenalan način da slika slike koje će kačiti na društvene mreže. Ono što mogu da kažem je da ni slike, a ni video zapis nisu ništa lošije od onih telefona između 150 i 250 evra za koje se danas reklamiraju neke svemirske kamere sa velikim brojem megapiksela. Sada smo došli do gaminga, a ovaj telefon laički rečeno ima bedni gigabajt RAM-a i bedni dual core procesor na 1.3 GHz. Ali kao što možete videti iz priloženih video isečaka, to uopšte nema veze sa njegovim performansama. Ako ćemo realno, telefon radi bolje, a igrice mu rade bolje nego na nekim Android telefonima koje sam testirao na svom kanalu, a koštaju dosta više od onoga za što možete kupiti ovaj telefon polovan.
Da je u pitanju 2012. godina i da ovaj telefon košta onoliko koliko je koštao tad, imalo bi smisla da mu tražimo zamerke pa čak i da mu zameramo. Ali s obzirom na cenu za koju se ovaj telefon može kupiti posle 5 ili više godina, jednostavno nema potrebe da mu tražimo zamerke s obzirom na to koliko je dobro ostario i s obzirom na to da se drži bolje od nekih telefona koji su danas potpuno novi.